Nove društvene igre znaju da budu problem roditeljima, to jest problematično im bude kako da decu uvedu u složena pravila koja društvena igra traži. Moja preporuka je da složena pravila razložite na sitne delove, da izvučete ono pravilo koje je najvažnije, osnovni cilj igre i da najpre njega predočite deci. Odigrajte nekoliko partija tako što će dete poštovati samo taj jedan najvažniji cilj igre, pa kada je to savladalo, onda sistematično i lagano nastavite sa uvođenjem ostalih pravila sve dok ne dođete do toga da je ovladalo kompletnom strukturom igre i svim pravilima koje društvena igra od njega traži. Kada ste ovo postigli, nemojte se na tome zaustaviti, već dodajte neke svoje začine, neku svoju notu gde ćete sada zapravo iskoristiti društvenu igru kao polaznu tačku za neku dalju diskusiju i na ovaj način ćete izbeći da društvena igra pređe u stereotipiju i u neku monotoniju i jednoličnost, već ćete svakoj partiji dati neki novi ton i iskoristiti je najoptimalnije za razvoj svog deteta. Ukoliko imate dodatnih pitanja, pišite nam u komentarima, a Ivana i ja smo tu da odgovorimo na njih.